Opštinski odbor Srpske radikalne stranke Pirot tradicionalno organizuje humanitarno davanje krvi već godinama i izuzetno mi je čast da sam sad i ja u mogućnosti kao član omladine Srpske radikalne stranke da učestvujem i ja ovakvim akcijama. I htio bih samo pozovem sve zainteresovane, prvenstveno omladinu, da učestvujem u ovakvim akcijama. Pozivam mlade da se priključe akcijama Srpske radikalne stranke. Akcije traje do 2 sata, dolaze ljudi, pozvani su dosta ljudi i odazivanje je veliko.